Ali ipak moram ti reći, znaš kaj je? Razbil sam tvoju najdražu šalicu. Pa ja nemam svoju najdražu šalicu. Nemaš? A onda fino! Hvala Bogu! Hvala! Jel te ja moram zamoliti da otvoriš vrat? O, gospodine Bubalo! No, ja, ja sam Boro iz Borova. No, čekajte, čekajte. Pa šta čekajte? Ama čekaj, stani! Daj se zaustavi, čovječe, pa ja nisam Bubalo bogati, ja sam koma. Uf, skoro sam pao u komu, koliko putujem. Ono tamo je gospodin Jozo Bubalo. Pa naravno da je to Jozo Bubalo. Nisam ni mislio da ste vi Jozo Bubalo. Šala malo. Je. Jozo, prijatelju, pa 1000 kilometara putujem da te nađem. He, to je. A ti si? Pa ja. Ja sam Boro. Vidi me koliki sam. Boro. Kokojino Boro? Pa moj brat, pokojni Nikola, sjećaš se, sigurno ti je pričao o meni. Zvao me Boro Bečar. Pokojni Nikola. A kojino je pokojni Nikola? Malo sam... Pa jedan je Nikola! A jedan je... Pa Nikola, bivši vlasnik ovog stana. Pa što odmah ne kažeš, a Boro? A, pa koliki si izrastao, Boro? Ha. Znaš, danas sam našla 50 kuna na cesti i uzela sam ih. Vidjela sam poslije neku ženu da ih traži, ali joj nisam ništa rekla. Da, bilo mi je bed. A jel da sam grozna? Ma ne, nisi grozna. A to su gluposti, svako bi to uzelo. To je normalno. Mislim, ne nalaziš sad svaki dan 50 kuna. Da. Ma dobro, nađeš, ali sad ne baš stalno. Ma nemoj imat grižnju savjesti, pa. Ja nemam grižnju savjesti. Ne, zbog čega. Ne, nikad. Ljubav, blago tebi, ti nikad nemaš oko ničega grižnju savjesti, da. Ja se stalno oko nečeg nerviram, stalno se nešto živciram, analiziram, vrtim po glavi, strašno, da. Pa ne znam, valjda sam takva, da. Da, horoskop, da. Ha? Ma mislim da to nema veze. Pa ne, nema veze, zato jer je mama ostavila tatu odavno i to je već bilo prije, tako da ne znam. Da, fališ mi. A šta ja te isto falim? Da. Gle, Sanjice, sad stvarno moram ići. Pa, na ulici sam. Da, pa ja sam ne razumijem o čemu govorim, ali opet to su slavne sljedice, pa onako dosta slično, ipak bi... U redu. Dobro, nazvat ću te kasnije, ljubav. Može. Dobro, ajde, gledaj, ništa ti ne brini, okej, bok. Gospodo, izvolite piće. Ali ja stvarno ne razumijem šta vi hoćete od mene. A ja mislim da sam skopčal. Tebe nije niko ništa pitao. Htjeli sam samo pomoći. Pa imaš ti pametniji stvari, ajde radi tamo nešto. Okej. Ha, gledaj, Jozo, moj pokojni brat Nikola uvijek je govorio ako se uvalim u kakve probleme da se javim tebi. Mene? Tebi. Ja ne kontam to, matre. Ma kako ne razumiješ? On je tebe doživljavao ko sina. Rekao je da boljeg ne bi napravio, niti da te sam radio. Kakvog sina, čovječe? Ja sam vašeg brata vidio samo jedan put u životu kad sam mu platio stan. Sa mnom bio rođo mate. Pa jednom je dovoljno, Jozo. On je dobro procjenjivao ljude. Ma teško mi je malo u to povjerovat, nego da vi niste mene zamijenili s nekim. Ma kakvi zamijenio, Jozo? Rekao je on da ćeš ti negirat. Zato jer si skroman i jer ne voliš da te hvale. Pa jesam, to je pravo, znaš. Ma laže, obožava kad ga se hvali. Ti prekin tamo, smo čuo. Živio ti Ajde, meni. Ajde, živio i ti meni. Viki, pa kaj si ti spremaš za olimpijadu? A ne, nisam se uspjela kvantificirati, ali nemojte nikom reći. Ne, znaš kaj, Viki, sam ti trči, možda se kvalificiraš za zimsku, kojiš? A ja se nadam, ne, to mi je i plan, ali nemojte nikom reći. E, znaš kaj, Jura, i mi dva bi se mogli prijaviti na neko natjecanje, ono, recimo, na 100 metara u ispijanju pive, a?
Ti boga, pa znaš kaj, pa mi bi pobedili. Ma dobro, dečki, čestitam vam unaprijed, ja moram ići. Ajmo. Ajde. Bog. Da. Čuj, Ferdo. Ha? A da idemo i mi. Znaš kaj, Pero, ne? Pero se sigurno pita, pa di smo mi do sad, tak se pita. Onda idemo. Ajmo. E, pa di ste, dečki? Ante, lepo rekli da bomo mu faliti. Pero, daj standardno. I sebi uzmi neke, daj. I meni isto. Šta ste prilove, a? Da, iz Lilinog novčanika. Danas je bila živčana, zato kaj kasnila je na posljed. Pa znam ja to malo sam tu sudan, kuži. Jura, daj, prestani, misli. Sad se tu fališ, misli, kaj se sad fališ, kaj si joj zdipil malo love, a cijelim putem mi se plaćeš i ždereš se kaj ak bude, ak Lili sazna. Šta imaš grižnju savjeste, a? Ali ja bar imam savjest, a kaj se ti cijeli? Aj, stari moj, pa ja sam svoje beli još prije 2,5 tjedna zdipil neke love, pa jel se ja sad žderem? Uopće se ne žderem, ne? A osim toga moja bela, ono, svaki dan kad ide na posel, ona se uopće ne ždere zbog toga kaj meni ne ostavi ni kunicu. I onda se ja sam moram snalaziti. Je, šefe, je. Ma u redu je, sve u redu. Ne. Što? Pa ne mogu svaki dan raditi inventuru. Ajoj. Dobro, šefe. Znan. Bog. Dobar dan. Bar dan. Je to sve? Ja mislim da je. Zapravo... Je. Dobro. Je vam netko nekad rekao kako imate lijepe oči? Molim? Lijepe oči. Kakve oči? Imate prelijepe oči. A? A da. A nije mi to nikad niko rekao. Evo sad sam ja. Hvala vam. Doviđenja. Bog. Eto, napravarila sam čovjek. A di baš njega koji mi je rekao da ima lijepe oči? Dečki, znate šta mi se desilo jutros kad sam išao na posao? Okay. Taman otključavam i dolazi mi neki frajer i kaže da mu hitno skuham kavu da mu nije dobro. Čekaj, kaj, morao si mu skuhat kavu kao ono, od kave mu bude bolje. Pa to sam mu ja rekao. Na kraju je došao tu za šank i nije popio kavu, nego je popio 3-4 ljute i otišao. I nije platio. Ma nema, kaj veriš, sam je tako otišao? Da, zbog Ferde. Čekaj, stari moj, kako to misliš ono zbog mene? Pa ja tipa uopće ne poznam. Ti si me zvao na mobitel. Pa mislim, nisam ja kriv. Netko mora platiti njegov račun. Jura, čuješ ti to? Pa vidiš, zato ja nikad Lili ne zovem dok je na poslu. Ne, nikad. Gledaj, Pero, mislim, ti si drag dečko i sve to skupa, okej, i tak dalje. No, međutim, ja uopće nemam grižnju savjest zbog tam tipa koji ti nije platili račun. Da, ali ti si moralno odgovoran. Pero, znaš kaj, nisi fair, iskreno ti veli. A ti, Jura, molim te, budeš rešil ovo, jer ovoga kužiš ovo. Ko ja? No, pa ti... Ma, nisam, ja nemam morala, kaj. Gospodine, jeste dobro? Recite nešto, gospodine. Boli me. Ajoj, recite nešto, probudite se. Jel vam treba što? Treba. Što? Treba mi, molio bih vas, usta na usta. Moj prostak! Halo, kakvi su ovo neredi ovdje? Ovaj tu, vidite, on me htio. Ova se zaletila u mene, srušila me i još me udarila. Nisam si ja zaletila, ja sam trčala, pa znate mene. Oni došli i zabio se u mene. E, Viki, ti si postala ovisnica o trčanju. A znaš ti kakve ja stave imam o ovisnostima, ha? A znam, ali ja stvarno nisam kriva, evo. Čovjek je samo pao, tu ne znam šta mu je bilo. Pa gospodine, je li ja vama ličim na čovjeka koji se sam baca po cesti? A vi, gospođice anoreksična, vi ste mene i jako uvrijedili i proglasili me ludim. Pa vi jeste ludiće za mene, možete reći da sam anoreksična, mislim, molim vas. Vi imate problem. I ja znam koji. On je čorav. Slijepi ste, ništa ne vidite. Ma dobro, ja vidim. Reste, gospodine, vama šta fali? Jel mi fali? Okej, mi fali. Novci. Fali mi novci. Imao sam više novaca. Opljačkala me dok sam ležao dole na cesti. Ja nisam nikog opljačkala, molim vas. Isuse, nemam mojih 200 kuna. Nemam 200 kuna.
dečko zapravo? Daj, prostakušo mala, valjda znam koliko sam imao novaca u džepu i koliko mi fali. Fali mi 200 kuna. I to su moji novci. Čekajte ljudi, ovo je previše informacije. Tko je sad koga opljačkao i kome fale novci na kraju? Ajmo polako. On je mene opljačkao, meni fale novci, to su moji novci. Ona je mene opljačkala. Ne, on je mene. Ona je mene opljačkala. Kakav je mir kad nema Anđe i Viki? Mm-hmm. Sanjao sam da su se odselile. Sanjao sam da sam im ja pronašao smještaj. A da? Da. A kamo su odselile? U prašumu. E, a Branko, jesi ti jutros čuo Anđu kako je došla rano i pjevušila neku groznu pjesmu? Ništa nisam čuo. Hvala Bogu da imamo čepiće za uši. Znaš, to je najgenijalniji izum kojeg je čovjek mogao izmisliti. Ovo je bio moj zadnji izlazak. O, uspavana ljepotica se probudila. Neći šuti. Je li imaš kave? Nema. A, Milo, za ko će mi skuhat kavu? A što, zlo ti je možda? Je, i glava mi puca. Oh, u mami će me alkoholne pare. E, sve me rastura, sve me boli, ali nema veze, he. Pogledajte kaj ja imam. Jesu li prave? Čekaj, što ti je to? Što ti je to? A koji si inač pio? Pa čekaj, Angel, otkud je ta lova? Ja znam, ali neću reći, prosto je. Ma, kavu! Budite milostivi. Ja nisam milostiv. Ajde, dobro, ja ću. Sanja, znam kako ću te zvati od sada. Kako? Milostiva. Sluga vam se, gospodaru. Ja, hajde, radite kafe malo. Ja vam savjetujem lijepo da se pomirite. Ajmo, mir, nitko nije kriv. Ajde. Nema šanse. Ja se s njim ne želim pomiriti. Ja želim da mi vrati novce. Ne smije čovjek promoliti nos iz stana. Blago vam. Zašto meni? Zato jer ste policajac. Pa da, pa istina. Mene se svi boje. Ja samo želim da mi mala vrati novce. Ali ja ništa nisam uzela, čovječe Boži. Čekajte ljudi, nemam se ja vremena ovdje s vama raspravljati. Ja vam lijepo naređujem da se pomirite i da idete svaki na svoju stranu i da se nikad više ne vidite. Dobro, a šta ako se slučajno sretnemo? Ma Viki, samo lijepo prijeđi na drugu stranu i trči, moja Viki, samo trči, to ti najbolje ide. Hvala. Ajde pok onda. Ajde. A ja? Slušajte, gospodine, neće vam se svijet srušiti za nekoliko kuna. Ova mala, ako je ukrala novce, ona vam je velika sirota. Ima 9 djece i muža pijanca. Pa pustite. Dobro. A, brat, ajde. Jure moj! Nema ga, ne boj se. E, moja Lili, ovo ti je gore nego da si sama. Alo! Ej, majko, ja sam. Ej, slušaj me, majko. Ej, ma moram ti nešto reći, ej. Ma, ej, danas sam u dućanu privarila jednog čovjeka. Ma nisam Juru privarila! Ma s niki nisam spavala, žena Božja. Ma u dućanu za šolde. Privarila sam. Pa znam da mi nije prvi put, istina je to. E, ali ono bi bilo, razumiš, namjerno. Ja sam ovog čovjeka, majko, privarila. Slučajno! Samo sam te zato zvala, eh? Puno ti fala, majko! Aj, Bog! Dobar vam dan, dečki. Da, dobar dan. Ma dobar je Bog što vas trpi. Ajmo osobno na pregled. Nemam je ni ja, a mogu vam izrecitirati onaj JBMG. Ma ne zanimaju me tajni podaci. Pa onda niš. Ti ćeš meni govoriti kad je ništa. Sram te bilo. Nego slušajte vi, dečki. Znate li vi da je ovo postao vrlo opasan kvart? A? Umjesto da se borite protiv kriminalaca, vi ovdje šta? Ništa. Dan gubite. Ali ja znam zašto je to tako. Zašto? Zato što su kriminalci vaši prijatelji. Iz toga na noge lagane, nemojte mi se tu grupirat. Zatvor iz Jape praznija, vi šta? Ništa, jel da? Tako ćemo mi omladinom u Evropu. Kako? Nikako!
I niš tako, glavnom tip je cijelo vrijeme bulje u moj dekolte, bila sam mu najdivnija, plaćao je, pričao je i ja sam dobila lovu. Uh-huh. Mislim, Angie, samo mi molim te nemoj reći da si spavala s njim za lovu. Pa kaj si ti normalna? Pa normalno da nisam spavala s njim, uostalom frajer je bio previše pijan i previše bogat. A ti? Kada se probudio tvoj zločinački um? A iskoristila sam njegovo ono teturanje i par put sam mu pomogla da ne ljosne sa stolca onog barskog. I onda sam ga zagrila i onako kako sam ga primala, onako ugledam na podu bunt novčanica. I di si ti onda s tim novčanicama? E, sakrila sam ga njemu pred nosom, zamisli, u svoj dekolte. Mm-hmm. Pa dobro da te nije skužio. Mm-hmm. Zato je najpametnije da sad malo ostanem doma, par dana barem da me zaboravi. A... Kako si došla kući? A, on me dofurao. Hello. Shit. A kaj, najbolje naprave grešku. Bog, ljudi. Ja sam optužena da sam skoro nekog gubila i da sam ga opljačkala. Što je od toga istina? Ništa. E, pa onda nemaš nikakvih problema. Ali ja imam grižnju savjesti. No, ja ne. Ja se uopće ne osjećam krivom i ne grižnju savjesti. Čak me i glava manje boli, otkad sam bogata. Kaj si ti nekog srušila i opljačkala? Pa... Moglo bi se tako reći. Ja ništa ne kužim. Ajme mene! A to ste vi! Jesam, smirite se, draga gospođo, smirite Jesam. Se. Jesam, a što vi radite tu, a? Pa vidio sam da su vrata bila otvorena. E? Nisam ja lopov, draga i lijepa gospođo. Pa sam provjerio samo da nije neko provalio. A dobro, dobro, nema veze. Moj šior, pa vi ste jedini čovjek na svijetu koji je meni rekao da ima lipe oči i ja vas privarila. Ha, znam, ali kad se ženama ne smije laskat. Rekao je moj pokojni brat Nikola, kaže... Kažeš ženi nešto lijepo i odmah te udari po džepu. Ma nije, ajde. Pa nisam ja takva žena, ja sam poštena. Pa znam ja da ste vi pošteni. Vama poštenje viri iz tih prelijepih očiju. Vidi se, ne? A znate, ja sam znala da ćemo se mi opet sresti. To je sudbina, moj šior. Zna sam ja da me te lijepe oči neće razočarati. E, hvala, ja sad moram ići. Čeka me... Jozo. A koji je Jozo? Pa Jozo Bubalo. A što vi imate s grofom? A ne znate vi. Jozo Bubalo, pa on je mom bratu ko vlastiti sin. Ako je mom bratu ko vlastiti sin, i meni je. Aha. A Bog vam, šior moj lipi. Ne sjećam se, grofe, kad smo ti i ja zadnji put šetali. Pa ne šećemo nisam. Jel? A kaj je ovo sad? Ovo je radni dogovor. Dogovor? Da. Koma, čovječe? Eko, znaš šta? Ti bi trebao Boru odvesti tamo u svoj brlog. Zašto? On nije moj prijatelj. Pa mogao bi biti, brate. Šta? Ja imam važnog posla. Šta će mi stranac u stanu? Da, ti imaš važnog posla. A šta ću ja s njim? Kako, šta ćeš ti? Pazi na njega, prilijepi se uz njega ako hobotnica. Zašto si uopće ga pustio u kuću? Zbog grižnje savjesti, znaš. Ja i rođo mate smo povoljno kupili ovaj stan moj, znaš. Kasnije sam saznao da mu je umro brat. Sigurno je skonto da smo ga prevarili, znaš. Ma trpit ću Boru još par dana pa ćemo ga se riješiti. A di je sad? Kako di je sad? Jesam ti rekao da ga pratiš? To si mi sad rekao, koma čovječe. Konju jedan. Heli, što si ti? Ja sam, ko bi bija. I da radim duplu smjenu, opet bi došla kući prije tebe. Kaj mogu kad je meni samom doma dosadno? Ma jeli, pa uvati se onda posla, a ne samo u tu golubicu. Jesi ti pijan, a? Ja nema, kako? Što si pija, vodu? Gle, opet počinješ, gle, stalno jedno te isto, znaš da ne volim vodu. Jure moj. Kaj? Ja ti imam cijeli dan strašnu grižnju savjesti. Ma. Privarila se jednog čovjeka. Ti si kriv! Ja, pa zakaj ja? Zato što mi ti nisi nikad rekao da ima lipe oči. Ja, pa taj tip ti je rekao pa si ga opljačkala. Znaš kad ti si jako opasno. Lopit će mu kazni. A što je bilo? Sakrio sam doma ga u bilježnicu i onda ga je profesorica prozvala, nije imao zadaću. Ma, viš, to je jako ružno, mali.
To je on meni isto napravio prošli tjedan. Sam kad sam ja imao sreću pa me profesorica nije prozvala. Treba si mu vrati bilježnicu. Radi se o principima. Ma je li? Aj, reci da ti nije malo žao. Ipak malo, a? Koga? Pa tog malog. Ne, meni je žao što me mama sad stavila u kaznu. He, he, čula Lili, hajde, uči od malo, uči. Da. Anđo, tko zna koliko je djece danas ostalo gladno zbog tvoje pljačke? Ja nisam niš uzela. A ona lova? Možda je tipu trebala za operaciju? Ma nije, vjerujte mi. Pa dobro, zaki se ne veselite moje sreći? E da, dok jednom ne smrkne... Drugom ne osvane. Meni se smrknulo. Uzeli su mi svu lovu. Opljačkali su mi i još sam ja proglašena krivom na kraju. A što ti hoćeš? Pa Anđa ima love za sve nas. Ma 500, to je moja teško zarađena lova. Au. Nemate pojma koliko je tip smrdio po znoju. Slušaj, kume, ti fino u puževa odeš, uzmeš lampaš, a koliko ti treba? Samo kažeš, ja sam te poslao. A neće biti problema nikakvi. E, samo tako, pozovi se na mene. I ništa se ne boj, bit će sve to okej. Okay. Ajde, bog, vidimo se. Koji čudni ljudi. Kakva su ovo vremena? Teška vremena. Reci ti meni, Jozo, a čime se ti baviš? Pa dobro, gdje ćeš pitat biznismena čim se bavi, ti normalno? Rekao je to i meni pokojni Nikola i sad ga čujem. Jozo nikad ne priča čime se bavi, ali uvijek će ti pomoć. Nego recite vi meni šta vama konkretno treba, znaš? A vidi, Jozo, ja te doživljavam ko vlastitog sina. Čak pomalo i slično, je tako? Nemoj, imam ja rodbine i previše, ko Rokića, majke. I ko vlastitom sinu ću ti reći, zapamti, kocka je varljiva. Kocka? Kocka. Da nije bilo mog brata i njegovih zadnjih riječi, Jozo Bubalo, to je zadnje rekao i umro. Dobro, sad ćeš ti s mojim komom otići u njegov stan, znaš. Zašto? Pa ovo je Nikolin stan. Pa dobro, sad je ovo moj stan. Ti odeš fino s komom, malo se tamo izrazgovarate, sjetite se starih vremena, počnete od 43. pa nova. A ti? Ti se nećeš družiti s nama? Žao mi, ja sad moram ići, imam nekog posla hitnog, znaš. Aha, dobro, okej. Okay. Zlato, bok, ti si. Da znaš da baš sam te mislio zvati. Pa vidiš kakva je to telepatija ljubavi. A kad mislimo jedno na drugo, jel? Da, daj mi reci kad se vraćaš. Aha, ma ne, malo sam usamljen pa si želim da bude što kraj mene bi bilo lepo. sve u redu, smeće bacam redovito i na WC i ovo je. Dobro, šefe. Sredit ću ja to, šefe. Ne brinite, šefe. Ne. Pa ne laje na telefon, što bi lajala u slušalicu, bogati. Ajde, pa nemojte me zvati stopu na dan. Sredit ću to, sad ću ovdje vidjeti, ajte bog. Ime onoga šefa moga. Čekaj malo, di je meni lova? A koja je lova? Jesi mi ti dira lovu iz novčanika? Ja ne. Aj zakuni se. Kaj ti, Lili, pa nismo deca, pa moraš mi verovat. Ne, pa kaj ti, ne. Ko je danas platio piće u Golubici? Eno ti ga, Ferdo. Ferdo, ne? Ferdo. Ja to ne razumem. Evo, mene sa šef zva da ima manjak u novaca u kasi. Nema novaca u novčaniku. Ajme, Jure moj. A ja sam opljačkana. Mala. Ja sam opljačkana, Jure moj. Nisam ja nikoga privarila. Nisam nikoga privarila. Mene su privarili. Mene su privarili. Lili, gle, a ti moraš biti malo pažljivija, ne? A Jure moj, ja sam imala bit na grižnju savjesti, razumiš da sam čovjeka privarila. A on je jedan običan lopov, pokrame je! Ajmo, Jure, ajmo, diš se, ajmo. Kaj ti je? Ti si, Jure, uvijek kriv, uvijek si ti za sve kriv. A znaš kako mi je rekao? Rekao mi je da ima lipe oči. Ma, a kako to veze ima? Gle, Lili, danas ti svi komplimenti, mislim, koštaju, gle. Bog, dečki. Kaj ima? Manič. Mogu ja malo tu k vama, a? Boga, dajte mi recite, jel imate kaj za piti možda? Niš. Šteta.
A danas sam opljačkan, znate. A znate kad, kak se veli kad vas neko opljačka, a ne ubije, to kao da ste se ponovo rodili. O, pa onda sretan rođendan. Hvala, hvala, hvala. A ko to opljačko? Pa neki tip mi kupi pivu i tak pričati on o tužnom životu. I nemam pojma kak mi je maznu torbu. Isusu, ti renglu ne vidim. Zvonček, pa si ti naopak, e, ja ti ličim na poštara. Ma ne, pa ja sam poštar. Ma da? Pa kaj onda, kaj siješ tu torbu, čoveče, to sam našel. Našel sam u grmlju, kaj se narodio malo pa si posijel. Pa kaj si uzel, bolje da ju je policija našla. Sad opet moram ići delat. Ma ne kuži, kaj si, ni vrak da si penzije fural. Ma nije, samo računi. Računi samo? Pa onda bez veze, onda koji si... Koga još danas vesele ti računi, ne? Pa dobro, gdje si ti do sad? A spala sam, nisam se mogel probuditi, čovječe, bili sam ko ošamučen. Ošamučen si ti već dugo, nego... Gdje je Bor? Ja sam prvi pitan. Pa sam ti rekao da paziš na njega. Pa ja sam mislio da se ranije probudil, da je otišel k tebi, da mu se ne sviđa moja jazbina. I kad si ti bio zadnji put s njim? Pa sinoć, čovjek, pili smo pivicu, kuć, razgovarali o tom, znaš ti... Ne zanima me, ne zanima. A čuj, ja sam se onda malo cugnul i onda se više ničega ne sjećam. Stari, taj Boro je kompletno lud, ne? Nego, čuj, grofe, moram ti neka reći, znaš da sam izgubil ključeve od stana? Molim? Ključeve sam. Kaj? Gdje je lova? Ko je lova? Ko je lova? Sam ti rekao da paziš na njega, čekaj. Aj, koma čovječe, pa on je... E, Bog rođe, slušaj. Sjećaš onog Nikole, ja, što smo kupili od njega stan? Da, ba ti znam, ti si intervenirao, e. Ma dobro, znam da je umro, nego tu je njegov brat. Kako koji, Boro brat. Molim, jesi ti siguran u to? Kaj je bilo? Pa koji sam ja, hajvan, ja sam mu rekao da idem van iz stana, čovječe. Jesi. A Boro, nećeš se ti izvući, Boro, samo tako. Jesi. Di je? Ko? Boro, opljačka me. I mene. Briga mene za tebe, meni je uzešao. Je tako, reci nešto, je tako? Ja ti niš ne kužim. Sad idemo na sučeljavanje. Sve je to bio jedan veliki nesporazum. Ma nesporazum kažeš, a? Da. A reci mi, molim te, a kako se onda grofovi dokumenti našli kod tebe? Kako? Samo tako? Pa jednostavno. Grof je bio mom pokojnom bratu Nikoli kao sin. A ko je mom bratu bio kao sin, i meni je. Ajde. Ajme, a to si gade jedan. El si mene ti opljačkat, ja? A što je? Nisi mislija da će te ove lipe oči zapamtiti, jeli? Jeli? Ili, ženo Božja, grof je opljačkan. Ma što, grof? Ja sam opljačkana, pa čoviće Boži, ja? Čekajte, ljudi, ovo je previše informacija. Opusti me, pa ja ovu ženu nisam nikada vidio. Što vam je svima? Ti tišina. Ti si mi od početka bio sumnjiv, samo nisam imao dokaza protiv tebe. A, Jozo, spasi me! A, da te spasi. Da, ja moraš me spasiti radi mog pokojnog brata Nikola. Ja sam ti dao krov nad glavom, a ti si me pokro gubo jedna. Hajdite, ljudi, smirite se. Sve ćemo ovo lijepo razjasniti u stanici. Hajmo jedan po jedan, idemo. Ali ipak moram ti reći, znaš kaj je? Razbil sam tvoju najdražu šalicu. Pa ja nemam svoju najdražu šalicu. Nemaš? A onda fino. Hvala Bogu. Hvala. Jel te ja moram zamoliti da otvoriš vrat? O, gospodine Bubalo! Ja sam Boro iz Borova. No, čekajte! Ama čekaj, stani! Daj se zaustavi, čovječe, pa ja nisam Bubalo bogati, ja sam koma. Uf, skoro sam pao u komu, koliko putujem. Ono tamo je gospodin Jozo Bubalo. Pa naravno da je to Jozo. Bubalo, nisam ni mislio da ste vi Jozo Bubalo. Šala malo. Je. Jozo, prijatelju, pa 1000 kilometara putujem da te nađem. He, to je. A ti si... Pa ja, ja sam Boro. Vidi me koliki sam. Boro. Kokojino Boro. Pa moj brat, pokojni Nikola, sjećaš se, sigurno ti je pričao o meni. Zvao me Boro Bečar.
pokojni Nikola. A koji je pokojni Nikola, malo sam... Pa jedan je Nikola! A jedan je... Pa Nikola, bivši vlasnik ovog stana. Pa što odmah ne kažeš, a Boro? A, pa koliki si izrastao, Boro? Ha. Znaš, danas sam našla 50 kuna na cesti i uzela sam ih. Vidjela sam poslije neku ženu da ih traži, ali joj nisam ništa rekla. Da, bilo mi je bed. A jel da sam grozna? Ma ne, nisi grozna. A to su gluposti, svako bi to uzelo. To je normalno. Mislim, ne laziš sad svaki dan 50 kuna. Da. Ma dobro, nađeš, ali sad ne baš stalno. Ma nemoj imat grižnju savjesti, pa... Ja nemam grižnju savjesti. Nemam zbog čega. Ne, nikad, ne. A, Ljuboj, blago tebi, ti nikad nemaš oko ničega grižnju savjesti, da. Ja se stalno oko nečeg nerviram, stalno se nešto živciram, analiziram, vrtim po glavi, strašno, da. Pa ne znam, valjda sam takva, da. Da, horoskop, da. Ha? Ma ne, mislim da to nema veze. Pa ne, nema veze, zato jer je mama ostavila tatu davno i to je već bilo prije, tako da ne znam. Da, fališ mi. A šta ja tebi isto falim? Da. Gle, Sanjice, sad stvarno moram ići. Pa, na ulici sam. Da, pa ja sam ne razumijem o čemu govorim, ali opet to su slavne sljedice, pa onako dosta slične, ipak bi... U redu. Dobro, nazvat ću te kasnije, Ljubav, može? Može. Dobro, ajde, gledaj, ništa ti ne brini, okej, bok. Gospodo, izvolite piće. Ali ja stvarno ne razumijem šta vi hoćete od mene. A ja mislim da sam skopčal. Tebe nije niko ništa pitao. Htjel sam samo pomoći. Pa imaš ti pametnije stvari, ajde radi tamo nešto. Okej. A gledaj, Jozo, moj pokojni brat Nikola uvijek je govorio ako se uvalim u kakve probleme da se javim tebi. Mene? Tebi. Ja ne kontam to, matre. Ma kako ne razumiješ? On je tebe doživljavao ko sina. Rekao je da boljeg ne bi napravio niti da te sam radio. Kakvog sina, čovječe? Ja sam vašeg brata vidio samo jedan put u životu kad sam mu platio stan. Sa mnom bio rođo mate. Pa i jednom je dovoljno, Jozo. On je dobro procjenjivao ljude. Ma teško mi je malo u to povjerovat, nego da vi niste mene zamijenili s nekim. Ma kakvi zamijenio, Jozo? Rekao je on da ćeš ti negirat. Zato jer si skroman i jer ne voliš da te hvale. Pa jesam, to je pravo, znaš. Ma laže. Obožava kad ga se hvali. Ti prekin tamo, smo čuo. Okay. Živio ti Ajde, meni. Ajde, živio i ti meni. Ne, Viki, pa kaj si ti spremaš za olimpijadu? A ne, nisam se uspjela kvantificirati, ali nemojte nikom reći. Ne, znaš kaj, Viki, sam ti trči, možda se kvalificiraš za zimsku, kužiš? A ja se nadam, ne, to mi je i plan, ali nemojte nikom reći. E, znaš kaj, Jura, i mi dva bi se mogli prijaviti na neko natjecanje, ono, recimo, na 100 metara u ispijanju pive, a? Ti boga, pa znaš kaj, pa mi bi pobedili. Ma dobro, dečki, čestite vam unaprijed, ja moram ići. Ajmo. Ajde. Bog. Čuj, Ferzo, a da idemo i mi. Znaš kaj, Pero, ne? Pero se sigurno pita, pa di smo mi do sad? Tak se pita. No, onda idemo. Daj. Pa di ste, dečki? Ti lepo rekli da bomo mu fali. Pero, daj standardno i sebi uzmi neke, daj. I meni, isto. Šta ste prilovi, a? Da, iz Lilinog novčanika. Danas je bila živčana, zato kaj kasnila je na posljed. Pa znam ja to malo sam posudio, kuži. Jura, daj prestani, misli. Sad se tu fališ, misli, kaj se sad fališ kaj si joj zdipil malo love, a cijelim putem mi se plaćeš i ždereš se kaj ak bude ak Lili sazna. Šta imaš grižnju savjesti, a? Ali ja bar imam savjest, a kaj se ti cere? Aj.
Aj, stari moj, pa ja sam svoje beli još prije 2,5 tjedna zdipil neke love, pa jel se ja sad žderem? Uopće se ne žderem, ne? A osim toga, moja bela, ono, svaki dan kad ide na posel, ona se uopće ne ždere zbog toga kaj meni ne ostavi ni kunicu. I onda se ja sam moram snalaziti. Je, je, šefe, je. Ma u redu je, sve u redu. Što? Pa ne mogu svaki dan raditi inventuru. Ajoj. Dobro, šefe. Znan. Bog. Dobar dan. Dobar dan. Je li to sve? Ja mislim da je. Zapravo... Je. Dobro. Je vam netko nekad rekao kako imate lijepe oči? Molim? Lijepe oči. Kakve oči? Imate prelijepe oči. A? A da. A nije mi to nikad niko rekao. Evo, sad sam ja. Hvala vam, hvala. Doviđenja. Bog. Eto, napravarila sam čovjek. A di baš njega koji mi je rekao da ima lijepe oči? Dečki, znate šta mi se desilo jutros kad sam išao na posao? Okay. Taman otključavam i dolazi mi neki frajer i kaže da mu hitno skuham kavu da mu nije dobro. Čekaj, kaj, morao si mu skuhat kavu kao ono, od kave mu bude bolje. Pa to sam mu ja rekao. Na kraju je došao za šank i nije popio kavu, nego je popio 3-4 ljute i otišao. I nije platio. Ma nema. Kaj veriš, sam je tako otišao? Da, zbog Ferde. Čekaj, stari moj, mislim, kak to misliš ono zbog mene? Pa ja tipa uopće ne poznam. Ti si me zvao na mobitel. Pa mislim, nisam ja kriv. Netko mora platiti njegov račun. Jura, čuješ ti to? Pa, pa vidiš, zato ja nikad Lili ne zovem dok je na poslu. Ne, nikad. Zagledaj, Pero, mislim, ti si drag dečko i sve to skupa, okej, okay, i tak dalje. No, međutim, ja uopće nemam grižnju savjest zbog tam tipa koji ti nije platili račun. Da, ali ti si moralno odgovoran. Pero, znaš kaj, nisi fair, iskreno ti veli. A ti, Jura, molim te, budeš rešilo ovo, jer ovoga kužiš ovo. Ko ja? No, pa ti... Ma, nisam ja nije, ja nemam morala, kaj. Gospodine, jeste dobro?